Slavica Đukić-Dejanović, ministarka prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, obišla je radove na izgradnji mlečnog restorana Beba, u koji je ovo ministarstvo uložilo 45 miliona dinara. Ministarka iskoristila priliku i da popriče sa učenicima jedne od najpoznatijih stručnih srednjih škola u Srbiji. Ja sam pre svega prezadovoljna razgovorom sa učenicima koji će ovde imati prilike da rade i uče. Učenje i teorijska znanja su izuzetno značajna, međutim ovde će biti poslastičarnica i bit će kafeterija i mogu da ih zamislim već sa kolikom radošću ono što su u teoriji naučili će ovde praktično primenjivati i vrlo pohvaljujem jedan takav koncept. Mlečni restoran Beba izgrađen je davne 1925. godine u Vrnjačkom parku, tada kao mlekarnik Beba. U gostiteljsko-turističkoj školi je predata 1974. Od tada su u poslastičarnici, koja je bila sinonim za ukusne kolače, zanat pekla generacije učenika. 2015. zbog nebezbednih uslova Beba je zatvorena, a potom i srušena, da bi na njenom mestu nikla moderna poslastičarnica. Prema projektu arhitekte Marine Dunjić, nova Beba ima podrum za magacin, kotlarnicu i slačionice, parter u kojem će biti i školska radionica i internet kafeterija i poslastičarnica i galeriju namenjenu teorijskoj obuci učenika. Kad vidite ovakav objekat, onda kažete da je Ministarstvo prosvete napravilo izvanredan odabir prioriteta. Ovo je bio jedan od naših finansijskih prioriteta, a priroda je toliko puno ovde dala da spoj onoga što je uradilo Ministarstvo prosvete i što Banja nudi svojom prirodom je takav da ova deca zaslužuju to i Banja zaslužuje ovu decu. Ministarka Đukić-Dejanović smatra da se tržište rada u Srbiji munjevito razvija i menja, a ono što je sigurno za banjska mesta i održivi razvoj Srbije... Da će zapravo turizmologija cvetati u Srbiji. Prema tome smatram da je pravi odabir investicija upravo u ove smerove. Ugostiteljsko-turistička škola je u ovaj objekat uložila 10 miliona dinara iz sopstvenih sredstava, a sa ministarkom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dogovoreno je da se obezbede sredstva za uvođenje grejanja, čime bi radovi na poslastičarnici bili završeni. Videli ste da je ministarka poprilično zadovoljna jer ovo je baš nesvakidašnji objekat, dobro, ja se nadam, arhitektonsko rešenje i da će biti bar neka nova selfi stanica za sve one koji žele da posete Vrnjačku banju i da probaju školske kolače. Oni koji se nalazu u našim knjigama bit će tu naravno plasirani, prodavani i naravno ono što je najbitnije, učenici će se vežbati, odnosno izvoditi praktične veštine tako što će pripremati na realnom radnom mestu za banjske goste i one koji posećuju poslastičarnicu Beba. U ovaj projekat ukupno će biti uložen 61 milion dinara. Već sada izgled Bebe mami prolaznike da zastanu i pogledaju poslastičarnicu u kojoj su odrasle generacije Vrnčana. Direktorka ugostiteljsko-turističke škole kaže da će Beba biti zvanično otvorena pred početak sledeće turističke sezone, odnosno krajem aprila 2024. godine.